Odlukom Rukometnog saveza Srbije ovog vikenda nastavljaju se prekinuta prvenstva prvih liga Srbije za rukometaše. Omladinski rukometni klub Pirot spreman je za nastavak prvenstva. Trener Saša Ljubinković ističe da su vredno radili u ovom pripremnom periodu. Radili smo od 18. januara, smo krenuli sa pripremama jer nismo znali kada će tačno da krene prvenstvo. Bilo je reći krajem marta, međutim odlukom da se krene ranije možda i bolje za sve nas jer baš smo naporno radili i trenirali. Najpre će se igrati za ostale utakmice iz prvog dela sezone. Tri kola su nam ostala, prvo kolo se igra sad za, ne za vikend, nego ponedeljak igramo prvo kolo sa ekipom Nišave iz Niša. Gostujemo kod njih pa ćemo da vidimo kako ćemo da prođemo. U ovom prelaznom roku omladinski rukometni klub Pirot su napustili mladi Stepanović i Jelić. Reaktivirali su se iskusni pivot Simonović i golman Jordanov. Malo smo se pojačali na tim pozicijama, na pozicijama koje su nam bile onako kritične. Imamo još jedno pojačanje, presem iskusnih Simonovića i Jordanova. Tu je jedan mladi talentovan igrač iz Prokuplja, Marko Ivanović. Sinoćni trening u omladinskom rukometnom klubu Pirot su iskoristili da sparinguju sa koleginicama iz ženskog rukometnog kluba Pirot, koje startuju 13. marta. Ako ne bude novog odlaganja, omladinski rukometni klub Pirot prvu utakmicu igra u ponedeljak 8. marta u Nišu sa ekipom Nišave.